Au. Pa nema veze, ajde, nije mnogo prljavo, a? Dođi ti vamo, dođi ovdje, nije prljavo, dođi ovdje. Još malo naprijed, ajde. Tako. Sjedi. Kreni. Ajde. Nije, to ti se čini tako. Ajde. Može. Nešto slabo ide, a? Da. Ajde, idemo, nije lepo. Idemo da vidimo onu ljuljačku tamo kakva je. Tu da će deka mač. Ja da ga ponesem. Ide nešto slabo. Slabo nešto ide. I tu je nešto polomljeno, a? Je li to polomljeno? Nisu. Jel te mogu? A? Stavi mač dole, spuci dole mač. Da. Tu ga spuci, slobodno.